Još jedna tema u danu uživo. Kako je u 2017. godini poslovala Elektroprivreda Srbije? Da li su rezultati razlog za zadovoljstvo? Kako napreduje reorganizacija srpskog energetskog giganta? To su neka od pitanja za mog narednog sagovornika Milojka Arsića, profesora na Ekonomskom fakultetu. Dobrodošli u danu uživo. Bolje vas našao. O reformi EPS-a mi smo slušali godinama unazad, o reorganizaciji, postoji plan Svetske banke i negde nam je to izašlo iz fokusa u prethodnih godinu dana. Koliko je daleko odmakla ta reorganizacija EPS-a? Pa u poslednjih 15. godina bile su jedno dva talasa reorganizacije EPS-a i one su sprovedena pod striktnim uticajem, gotovo diktatom Međunarodnog monetarnog fonda. Jedna organizacija je bila 2003. negde četvrte, druga 2005. 6. godine. Nakon toga nije bilo nekog velikog napretka u reorganizaciji EPS-a. Došlo je do određenog povećanja cena električne energije. Bile su određene organizacione promene. Neke od tih promena bi se mogle oceniti kao da su pozitivne, da će doprineti unapređenju efikasnosti poslovanja, a bilo je nekih koraka unazad. Kada bi ocenjivali što je urađeno u poslednje tri godine, može se reći da je ovo jedan od segmenata gde najmanje je urađeno u okviru fiskalne konsolidacije. Znači, tu nije došlo do smanjenja broja zaposlenih u EPS-u, to je jedan od većih problema koje opterećuje ovo preduzeće već nekoliko decenija. Na osnovu raznih uporednih analiza, ovo preduzeće ima otprilike za 10.000 više zaposlenih nego što imaju slična preduzeća koja imaju sličan objem proizvodnje energije, sličnu strukturu proizvodnje električne energije u svetu. Takođe, u ovom periodu nije došlo ni do dovoljnog povećanja cene električne energije. Ona je još uvek niska u Srbiji, mnogo niža ne samo u razvijenim zemljama Evropske unije, niža je za 2/3 nego u razvijenim zemljama Evropske unije, za oko 40% je niža nego u zemljama centralne Evrope, a čak i za 30% niža nego u zemljama u okruženju koje su na sličnom nivou razvijenosti kao su Bugarska, Makedonija, Albanija, Bosna i Hercegovina. Sad moram da vas tu zaustavim i da vas pitam upravo za te cene. Šta je tržišna cena? Pa tržišna cena je ona, recimo, koja se određuje kroz ponudu i kroz potražnju. Znači, pri čemu ovde postoji i državna regulacija zato što ne postoji potpuna konkurencija u ovoj oblasti. Retko gde u svetu, pogotovo u malim zemljama, imamo relativno veliki broj proizvođača pa da bi mogli tržištu da prepustimo formiranje cena. A postoji određene specifičnosti proizvodnje struje zato što samo izgradnje jedne elektrane traje recimo 5 do 10 godina, pa ako se tržištu u potpunosti prepusti formiranje cena i konkurenciji, onda recimo kao rezultat toga dolazi do vrlo niske cene struje ili nedostatka proizvodnje struje. Takve slučaje su imali u Kaliforniji, u Južnoj Africi i još nekim drugim zemljama. Znači, to je ipak delatnost koja ne može sasvim da se prepusti tržištu. Ne može da se prepusti tržištu, a ovde svakako su cene ispod tržišnih i to otežava profitabilno poslovanje elektroprivrede u svakom slučaju. Sad, kredit Svetske banke od 160 miliona evra odobren je Srbiji, a to je od prošle godine vest, a podržat će elektroprivredu Srbije između ostalog i u približavanju trenutne cene električne energije za garantovano snabdevanje koje se odnosi i na domaćinstva, tržišnoj ceni. Videli smo taj kredit. Kako to da tumačimo? Taj kredit od 160 miliona evra, na što se misli kada se kaže da je on dat Elektroprivredi Srbije da bi prilagodila ove cene tržišnim cenama postojeće koje su daleko ispod tržišnjih? Pa ja mislim da kad se odobrava kredit za takve namene, da bi on mogao da se odobri za subvencije nekim socijalno ugroženim domaćinstvima koji bi mogli da primaju pomoć zato što ne mogu da plate potrošnju struje koja odgovara nekom egzistencijalnom minimumu. Inače, znači, taj kredit ne može nikako da obezbedi da mi efikasnije proizvodimo struju pa da dođe do pada cene struje. Kad smo pomenuli ta dugoročna dva problema EPS-a, znači jedan je niska cena struje, drugi preveliki broj zaposlenih, ja bih ukazao i još na jedan treći problem, a to je da mi već jedno, dve, tri decenije imamo celu mrežu parazitskih privatnih preduzeća koja posluju sa EPS-om i preko kojih se izvlače sredstva za EPS-a kako za lično obogaćenje vlasnika tih preduzeća, tako i za finansiranje vladajućih stranaka. Kako izgleda taj mehanizam? Pa, ta preduzeća dobijaju
poslove mimo standardnih procedura, često dobijaju po cenama koje su veće od tržišnih i deo tog novca koji zarade ide na podmićivanje nekih ljudi u EPS-u, nekih ljudi u državnim organima i sl. To je nešto što traje u Srbiji već nekoliko decenija i tu koliko vidim nema napretka, jer su te interesne grupe relativno moćne, imaju snažnu vezu i sa političarima, sa medijima, tako da to opstaje. To bi trebalo takođe rešiti kako bi se otklonili nepotrebni troškovi koji postoje u tom preduzeću. Sad kad pričamo o tome da se partijski interesi ogledaju kroz velika preduzeća, govorimo i o ljudima koji su na rukovodećim pozicijama, pa se vrlo često priča o tome da se EPS-om loše upravlja i da zbog toga ne postiže očekivane rezultate. To je nešto o čemu sam ja polemisao prošle godine sa nekim ekonomistima koji su dosta bliski vlasti i mislim da je gotovo nesporno da je deo problema koji je posebno se pojavio u EPS-u toku prošle godine posledica lošeg upravljanja. Pad proizvodnje uglja i proizvodnje u termoelektranama koji je počeo krajem 2016. Nastavio se u toku 3 do 4 meseca u 2017. godini. Nikako ne može se objasniti lošim vremenskim prilikama. On je isključivo posledica lošeg planiranja i lošeg upravljanja preduzećem. I to je posledica činjenice da se na rukovodeća mesta ne postavljaju provereni kadrovi koji su tamo radili 2-3 decenije, koji dobro poznaju tehnologiju, koji dobro poznaju ekonomiju tog preduzeća i koji su na neki način i vezani za to preduzeće. Kao što ljudi koji rade na fakultetu ili nekom preduzeću 2-3 decenije, gledaju na njega kao na nešto svoje, to je utiče, recimo, to preduzeće bolje posluje. Ovde su došli ljudi bez dovoljno znanja za upravljanje preduzećem. Verovatno je njihova glavna preporuka to što su lojalni vladajućim strukturama. E sad, pominjali smo cene električne energije ovde u Srbiji koje su daleko ispod tržišnih. Koliko je dugo održiva takva situacija? Pa ona može da bude održiva, da je životari, znači, ali ne može da se razvija, da gradi nove kapacitete, da ulaže više sredstava nego što je do sada radio u smanjivanje zagađenja, da vrši revitalizaciju kapaciteta koji su izgrađeni pre nekoliko decenija i koji moraju sada ozbiljno da se rekonstruišu. Znači, ova cena uspeva da obezbedi proizvodnju struje na stabilnom nivou, ali isto sa njom nema razvoja. Znači, tako da nama je potreban i razvoj. Ako krene privreda napred, moramo da proizvodimo veću količinu električne energije nego što sada radimo, a zato je potrebna veća cena struje. Kada govorimo o ulaganjima kako bi se unapredila proizvodnja struje i eksploatacija uglja u ostalom, jer mi znamo da je to u većini slučajeva energent na osnovu koga mi dobijemo električnu energiju. Kako vam se čini kada je reč o izveštaju za 2017. Kolike su bile te investicije? Pa te investicije su i dalje ispod onog nivoa koje je potrebno da se očuvaju postojeći kapaciteti, odnosno oni su manji od amortizacije. Znači, i to je u prošloj godini posledica ne samo ovih dugoročnih problema, nego i onih, kažem, kratkoročnih problema koje su vezani za loše upravljanje preduzećem, ali i objektivno loše sezone koje je uticala na manju proizvodnju struje u hidroelektranama. I to je objektivno uticalo na pogoršanje položaja EPS-a. Tako da je prošla godina, kažem, u njoj su postojali, kao što bi nekad rekli komunisti, subjektivne slabosti i objektivne okolnosti. Tako da su oni pojačali one probleme koje već decenijima postoje u tom preduzeću. E sad, dobili smo podatak i o tome da je EPS uplatio manji iznos na osnovu poreza, kada ga uporedimo dve godine, 2016. i 2017. godinu. Poreska obaveza prošle godine je iznosila, 2016. je bila 6,8 milijardi dinara, u prošle godine je ona bila svega 1,8 milijardi dinara. To pokazuju podaci. Kako da objasnimo to manju uplatu na ime poreza? Pa, porezi direktno zavise od toga kako se poreska osnovica kreće. A poreska osnovica može da bude porez na dobit koji su oni ostvarili ili, recimo, porezi na zarade. Ukupni porezi koje je platio sigurno su višestruko veći od tih iznosa koje ste vi pomenuli. Zato što on ima relativno veliki broj zaposlenih, a najkrupniji porezi koji plaća neko preduzeće, to su poreze i doprinosi na zaposlene. A porez na dobit direktno zavisi od obima dobiti koje je ostvareno. A prošle godine
dobit preduzeća je bila znatno manja nego u prethodnim godinama, iznosila je negde oko 4 milijarde dinara. Ranije je iznosila 3,4 milijarde dinara. U ranim, recimo, godinama to je bilo preko 9 milijarde dinara i na pad dobiti je, znači, uticali su ovi faktori, kao što je pad proizvodnje električne energije za 7% u prošloj godini, pad prodaje za 5%. A to je uticalo i na BDP, je li tako? To je uticalo i na BDP, recimo. Tako da, to veliko preduzeće, da kažem, je ključno za privredu Srbije i ono što je dobro, što pad proizvodnje električne energije nije doveo do nestašice električne energije za privredu i građane, jer to je zahvaljujući činjenici da je u okruženju postojao višak električne energije i da mi imamo relativno dobre prenosne kapacitete koje su omogućili da u trenutku kada nismo mogli da proizvodimo dovoljno struje, uvezemo nedostajuću struju iz drugih zemalja. E sad, prošle godine je menadžment Elektroprivrede Srbije dobio pojačanje, odnosno njen član nedavno je postao, prošle godine je postao predstavnik Svetske banke i Kanađanin Michael Stanley. Trebalo bi da definiše strategiju kako bi se popravili rezultati u eksploataciji uglja. Znamo da je zabeležen pad proizvodnje od 18,3% u prvom kvartalu prošle godine. Da li mi imamo tu strategiju, imamo u vidu to kakva je to strategija i vidimo li neke njene efekte posle evo godinu dana? Pa za sada, bar meni nije poznata ta strategija. Dobro je što su eksperti strani uključeni u EPS, ali ključno je ipak da se izvrše temeljne promene u menadžmentu. Da se dovedu profesionalci iz same firme koje su tu radili decenijama, koji dobro znaju tehnologiju, ekonomske probleme. Mnogi od njih su imali prilike da se upoznaju kako funkcionišu efikasne elektroprivrede u drugim zemljama. I konačno, recimo, kada se usvoji strategija, nije lako da se ona sprovede. Zato što postoje moćne interesne grupe koje se protive tome. Ja bih naveo samo neke. Sigurno su svi potrošači protiv povećanja cene električne energije, koliko god mi iznosili argumente da je to neophodno. Također, sindikati su protiv toga da se smanji broj zaposlenih, iako, recimo, mi možemo dokazimo da veliki broj ljudi tamo radi nepotrebne poslove. Također, moćna interesna grupa su i privilegovani biznismeni koji izvlače novac iz tih preduzeća, lično se bogate, a i u strankama koje dominiraju vlasti ne postoji sposobnost da se raskine ta veza koja je, da kažem, parazitska između privatnih preduzeća i EPS-a, jer deo tih para služi za finansiranje stranaka. Ovo je bila priča o EPS-u, a evo na kraju da vas pitam i za još jedno javno preduzeće. Raspisan je tender za RTB Bor. Znamo da Srbija traži strateškog partnera, 4 su ponude se pojavile na tom tenderu i sad za 350 miliona dolara država kaže da ne zna koliki će udeo zapravo RTB Bora biti ponuđen. Da li je to ključno pitanje, zapravo ta vlasnička struktura? Pa ja sam siguran da nije moguće dobiti 350 miliona dolara ulaganja, a da neko postane ili većinski vlasnik ili da ima dominantnu ulogu upravljanja preduzećem. Znači, prosto nije moguće naći neko ko bi na poverenje dao toliko novca, da kažem, preduzeću čije rukovodstvo nema neku reputaciju na svjetskom tržištu. To bi moguće bilo očekivati da se ulože u Mercedes, u Volkswagen i u neke druge firme, ali je ovdje u pitanju preduzeće koje ima dosta sumnjivo poslovanje nekoliko decenija i ja mislim da mi možemo očekivati da će ozbiljan investitor doći ili na taj način što će tražiti većinsko vlasništvo ili što će imati ključnu ulogu upravljanja preduzeća. A koliko je važno, u stvari, evo još jedno pitanje na kraju, vi kažete verovatno će budući strateški partner tražiti većinsko vlasništvo, koliko je opasno da država izgubi većinsko vlasništvo? Pa ja mislim da to uopšte nije opasno, jer preduzeća iz te delatnosti u većini zemalja u svetu su privatno vlasništvo. Država tu treba da se pojavlja kao regulator, da štiti interese celog društva, znači koje se odnose na zagađivanje životne sredine, da postavi propise kojim je sprečilo preterano zagađivanje životne sredine, da obezbeđuje da oni plaćaju rudarsku rentu, znači kao neku vrstu nadoknade zato što koriste domaće prirodne resurse, da poštuju prava zaposlenih radnika i naravno ako su preuzeli određene ugovorne obaveze u pogledu investiranja, da relativno rigorozno plati da li su one te obaveze izmirili. Hvala vam što ste bili gost dana uživo. Razgovarali smo o poslovanju EPS-a, o tenderu za RTB Bor. Ostanite uz dana uživo.